Slušaj, čekaj samo da namestim ovo pa ću da vam pokažem kako od običnog prsluka da napravite atrakciju. Sad ću, čekaj. Šta sam teo? On je poznati glumac u potrazi za inspiraciju. Posleće da mi udari mrak, neće moći. O kom prsluku se radi? Evo ovom. O ovom prsluku se radi, to je moj prsluk, običan. Prsluk je bio s početka. Sad više nije. Evo, a kako ćemo to da... Ništa se ne vidi. Ali vi valjda znate na što se odnosi ovaj snimak. Evo, to je taj prsluk. Dobro, a kako je sve počelo? A kako je sve počelo? On je bio ovakav, običan. Sad okrećem naličje. Evo, bio je ovakav, običan. I ni po čemu se nije razlikovao dosta. Eto, pulover, pulover. Prsluk na kopčanje. E, a onda ja, sad ću ja to da vam pokažem, hoću, onda ja uzmem raznobojne vunice, vidimo da tu ima stvarno raznih boja, šta mi je došlo pod ruku, vidiš, od ovih kićanki. A kako se to izvodi? Evo sad ću, kad ništa ne znate, jebote. Uzmem vunicu i otkinem, na primjer. Evo ga, otkinu. I napravim kićanku kolika hoću da mi bude. Možda bude deblja, možda bude tanja. Evo, na primjer, ovako. To napravim. Uzmem iglu. Iglu uzmem. Ta igla se zove igla heklica. Igla heklica. S njom se hekla. I onda provučem. Evo, gledaj, gledaj. Vidi. Provučem, evo, ušla i izašla, uznem kićanku ovu koju sam već odredila da ona bude takva, uradim ovako oko prsta, onda je zahvati, gledaj, heklica, uhvatim, provučem, provukla sam, jesam provukla, jesam, onda da bi ona ostala tu na mestu, kroz ovo provučeno, provučem još jednom. Evo ga. I zategnem. Evo vam jasno? Evo vam to jasno sada? A? Ako nije jasno, snim još neku epizodu, pičko materijal. Ja mislim da sam lepo pokazala ovo. Ja mislim da sam ovo lepo pokazala. Ajde još jedno. Ajde pokazno još jedno. Ajde. Evo ga. Ajde još jedno. Na drugo mesto neko. Da ga dodamo. Evo. Heklica. Provuče se kroz poroznu. Jer se vidi. Viš, provukla sam je kroz ovaj pulover na slobodno mesto. Evo. Uzela sam ovu uzicu. Provukla. Jednom. I odmah zatim još jednom. Evo ga. Nemoj da nije nekom jasno. Majke mi ću da pobesnim. Eto.